Ćao, ja sam Žana Krklajić i ovo su Saveti iz budućnosti. Mala, nemaš pojma koliko si zajeban igrač. Rekla bi joj da bude hrabra, da radi ono što želi da radi, da ode kad želi da ode i da jednostavno uživa u životu. Da, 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 i da se ne plaši. Rekla bih joj da uvek sluša svoj instinkt, da ne gubi entuzijazam i da ne dozvoli da je neke situacije preterano razočaraju. Ne, u stvari da je neke situacije uopšte razočaraju. Uf! Mama, samo polako, lagano, kad se umoriš, odmori se. Sve će ovo biti juče, što te ruši, to te gradi. Ono što je lek za sve i najbolji savet i rešenje je radoznalost. Radoznalost i kreacija, stvaranje. To su dve stvari koje ćete uvek podići, oraspoložiti. Dati ti snagu.